Dobroveče, hvala što ste došli uprkos zimi i dobrodošli na promociju romana Milice Vučković-Boldvin. Večeras sa nama su ovde Marina Savić, koja je u ulozi kritičarke kao autorica Milica Vučković i ja imam ulogu moderatorke kao Maja Soler. I međutim, naravno, te uloge nisu fiksne, mi ćemo to tako malo da razgovaramo i da kako i vi se pridružite slobodno razgovoru i sa komentarima, pitanjima, ne morate da čekate ni kraj, ako baš imate veliku potrebu nešto da kažete, komentarišete slobodno. Dakle, neću čitati neke naše zvanične biografije, to možete da nađete na internetu. Krećemo dakle, sa jednim opuštenim razgovorom o Miličinom prvom romanu. Ja bih za početak krenula sa time, sa temom pisanje uopće. I možda bi, Milice, za početak mogla da nam kažeš šta je za tebe pisanje. Ja znam da si ti na nekoliko mesta već govorila o tome kako se ne osjećaš delom književne scene, dolaziš iz nekog drugog konteksta, ali ajde sad recimo da možda krenemo neku tvoju ličnu priču, možemo kasnije i ovaj drugi dio. Da kažeš, nezavisno od toga da li se ti osjećaš kao spisateljica ili ne na književnoj sceni, nego šta je za tebe pisanje, kad si počela da pišeš, kako pišeš, kakav je to proces za tebe. Mislim, meni je to nekako važno da se to malo, da se govori o tome. Recimo, ja sam bila tvoj fan tvog pisanja i prije nego što sam pročitala roman, zato što sam pratila tvoje Facebook statuse i ove Instagram statuse i često u obliku nekakvih pesmi, a često i prosto statuse. I već mi je to bilo ta tvoja neka potreba da užasno puno pišeš, da imaš kilometarske dugačke storije koje niko verovatno nema vremena da čita, osim nas zaluđenika tekstom. Ja sam bila užasno fascinirana načinom na koji pišeš i kao prosto to me zanima, šta je za tebe pisanje, otkud potreba da pišeš, kako to radiš i može i kako izgleda proces pisanja samog Boldvina. Dobro. Dobro večer, da, svima i hvala. Vama dvema najviše i ljudima koji su došli. Dakle, da, pojma nema, mislim, šta je pisanje načelno, ali za mene, mislim, prosto kao, izvinjavam se na svakom sad nekom preskakanju nečega, zato što bi volila da se ne ponavljam, a o tome smo već i govorili i mi i ja i tako dalje. Dakle, pojma nemam. To je valjda neki poriv i neki usud i neka potreba za komunikacijom, jer je pisanje za mene isto što i govor, a onda prosto kao manjku sagovornika bi taj sagovornik mogao da bude prosto kao niko papir, odnosno kompjuter i tako dalje. Tako da za mene je stvarno pisanje značajno da se kao razračunam sa nekim svojim problemima ili ne nužno svojim, ali problemima oko sebe koji me more i ja ih kao interiorizujem, a danas kada prosto niko nema vremena da se bavi ni sa čim, ni svojim problemima, ni svojom okolinom i tako dalje, i niko nema vremena nikoga da sasluša i svi samo prosto kao pričaju i blebeću i kao kontejniraju stvari u nekog drugog, niko nema kao kapacitet da čuje. Možda čak ga nemam ni ja, nisam sigurna kakav sam ja sagovornik kao sa druge strane, onda mi je bilo najlakše da nikog ne opterećujem nego da kao samo eto sednem i pišem, a značajno mi je da čujem eto da kao makar ti ili neko, sad ne bi da zvučim kao neskromno, ali počelo je da mi znači kada su ljudi počeli da čitaju te stvari. Prvo što mi je kao suludo, jer je ovo danas kao neko vizualno prebrzo doba gde niko nema vremena da zastane u bilo kom smislu, a kamoli da doslovno zastane kao, ne znam, na Instagramu koji je jedan ono vizualni medij gde je sve tako instantno i da se sve samo kao ono skroluje dalje, da će neko stvarno kao zadržati prst i pročitati nešto. I meni su ljudi, mislim, to mi je bio zapravo iskreno kao neki sociološki eksperiment. To mi je bila kao inicijalna ideja da vidim kao znaš što su ljudi spremni i kao kako na to reaguju. I iskreno su mi prvo ljudi zapravo samo slali poruke kao, Milice, šta ti je? Što pišeš ovolike statuse? Kao, kad vidim ono da kad treba se klikne si more, kao i uporno su mi ljudi danima slali poruke, si dobro, šta ti je? Što pišeš toliko i tako dalje. I onda su valjda kao
se, ne znam, možda zainteresovali šta mi je, pa su krenuli da čitaju prvo nerado ili podrugljivo ili ovako, onako, i onda sam zapravo tek u nekom trenutku krenula da imam taj neki kao odgovor od ljudi, koji mi je postao beskreno značajan zato što je ta onda komunikacija postala dvosmerna. I takođe mi je značajno da mi se sad desilo, pošto eto ja uobičavam da pišem kao tako po internetu stvari, što danas u krajnjoj liniji svi rade, kada su ljudi počeli da me odgovaraju ne samo sa svojom percepcijom toga što ja pišem, nego da ih je to što ja pišem ponukao da i oni pišu. Sad sam baš komentarisala sa Jasnom, pošto to što danas svi pišu, to se danas nešto kao pogrdno shvata, jer za Boga zašto bi svi pisali, mislim zašto ne bi, kao, znaš, ko je taj svetonazor koji odlučuje ko će da piše, ko neće, i onda mi je bilo jako drago kada su mi neki ljudi kao počeli da mi pišu kao, baš si me trigla, eto ja sam kao počeo da pišem neke svoje misli, probleme i tako dalje, zato što ja mislim da danas stvarno ljudima manjka sagovornika, da im manjka kao prosto vremena za sebe i za drugi vremena uopšte da stanu i da kao razmisle o bilo čemu, i svi nešto po inerciji negde ono idemo i nešto radimo i svi smo ono kao u krajnjoj liniji postali ono šizofreni. I onda mi je drago da se eto kao, da makar neko će sesti sam sa sobom da nešto promisli, sedne, napiše, pročita. Ja makar mislim da je to značajno, ne znam, možda romantizujem, ali... Ali imaš osjećaj da, pošto to je takođe jedna od tema koja često se provlači kada govorimo o pisanju, da pisanje možda u nekom segmentu ima taj aspekt psihoterapije. Recimo, to je jedna, čini mi se, od tema knjige, kada govorimo o glavnoj junakinji, da na kraju se ispostavi zapravo da je to isto dio njene rehabilitacije, da ona piše o tome. Da li pisanje vidiš da tebi na neki način pomaže, da li pomaže i malo? Pa da, mislim, ako nisam bila jasna, dakle da, kao šta je koncept psihoterapije, da ti sediš na kim da razgovaraš. Ako nemaš s kim da razgovaraš, onda razgovaraš sam sa sobom. A kao makar je društveno prihvatljivije da razgovaraš sam s sobom na papiru nego pred ogledalom ili u kupatilu. Tako da meni je to bilo stvarno užasno dragoceno, jer čak i neke stvari, mislim, ako možemo i da sad na taj drugi deo pitanja odgovorim na to kako ja pišem, kako se piše ili ne znam nija šta, jer čak i je meni bilo značajno i kada nemam neki kao pretpostavljeni naum, nego imam samo kao prosto neki poriv da nešto rešim, pa me to pisanje onda nekud odvede i onda stvarno kao možda čak i neke stvari i otkrijem. Sve vreme želim da se distanciram od neke metafizike, pisanja i ne znam nija čega, i da kao govorimo, ne znam, talentu, daru, posebnosti i tako dalje. Mislim da je kao ima svako i nema niko. Ali stvarno da kao prosto kada sedneš, da, mislim kao znaš kad napišeš ono podsjetnik za pijacu, ono, ako pođeš i sa naumom da kupiš 10 stvari sigurno ćeš zaboraviti, isto tako kad pišeš znaš ti nešto o čemu misliš, ali kad sedneš i kad pišeš prosto nekako si temeljniji u tom svom razmišljanju. Mislim, tako da, mislim da... A si uvijek tako pisala, od kad pišeš? Pa ne znam, ne pišem, kako bih rekla... Valjda je svako ko mali pisao svašta, ali se to ne računa u pisanje, a pišem možda negde od srednje škole. Sam tako stalno pisala neke kratke priče, jer mi je ranije, mislim, čak sad uviđam to kod nekih ljudi na književnoj sceni koji pišu i koji su čak neki kao relevantni ili kao autori, da je kao ideja, što je i dalje legitimno, ne želim da kao ovo zvuči kao neka osuda, ali ta ideja o pisanju kao nekakvom maštanju, izmišljanju nečega, što je totalno neki kao drugi legitiman žanr, i meni je to bilo kao ranije, moja ideja o pisanju je ta, ti treba da sedneš i nešto da izmisliš, da smisliš neku priču, neki, znaš, meni je nešto sad što me potpuno ne zanima, jer kao sa toliko stvari oko sebe danas imam problem da nemam uopšte kao kapaciteta i želuca da ja sedim i da nešto izmaštavam, jer kao bi prvo da se razračunam sa kao ono demonima. Tako da, da, inicijalno sam pisala tako neke priče razne koje su verovatno u tragu imale neku kao temu. Zajedničko s ovim danas što radim, a ovo što danas pišem je više nekakva kao ono svakodnevica, i mislim da, ne mislim, nego prosto to kao sigurno ima veze sa kao kontekstom u kojem živimo, jer
pojma nemam, verovatno da živim negde drugdje u nekakvim drugačijim kao ekonomskim uslovima, ne mora da znači, ali možda bi pisala kao nešto drugo i lakše za podneti. A evo, zanimljivo je to zapravo da sam roman izgleda nevjerovatno strukturirano i da ne izgleda samo kao da ti imaš taj izliv pisanja u svakodnevnici, to što jeli, imaš potrebu da radiš, a opet na taj neki jednostavan način stvarno napisan kao u jednom dahu, kao da si sela i napisala neki status svoj ili neki story. I tako da mnogo je slojevito i mnogo je dobro ta forma nekako napravljena, ima puno tema, evo dotaći ćemo samo neke, možda sad možda da Marina možda kaže prije nego što čuje kako će autorica da to okarakteriše. Kako si ti doživjela recimo kad si pročitala roman, jasno je da je glavna neka tema priča junakinje, glavne junakinje koja se leči u jednom rehabilitacionom centru do alkohola. Međutim, nije to samo ta neka sad lična priča, nego je vrlo interesantno što se može svašta iščitati iz te pozicije žene u Miličinom romanu. I po meni tu ima dosta onako slojeva i socijalnih i šta znači biti žena u ovom društvu, šta znači biti žena alkoholičarka, kako se to događa. Mislim, kako si ti uopće pročitala tu, kako tebi izgleda znači ta junakinja ili ta pozicija žene, recimo? Samo bih se, dobro večer svima, prvo bih se samo vratila na Miličinu priču o romanu i o tome da je roman, mislim, od nastanka žanra u suštini uvek nešto što reflektuje kontekst. I da, mislim, možda u poslednje vreme se insistira na tome da su romani upravo neka domaštavanja ili smo mi možda previše udaljeni uopšte od onoga što je bio, ne znam, realizam gde je i nastao roman, koji jeste upravo tretirao tadašnji kontekst, ono svakodnevni, i pokušavao je da raščivija svakodnevicu nekim književnim jezikom, samim tim i da baci neko novo svetlo, odnosno kroz umetničku neku perspektivu da odgonetne neke tadašnje probleme kao što je u slučaju tvog romana danas. Tako da mislim da treba nekako svi malo da izbijemo. Postoji ta u stvari stvar gde, recimo, bake ili domaćice, nekad je postojao taj ljubavni roman, pa se to nekako, ja sam recimo kad sam bila klinka, vezivala roman za ljubavni roman, odnosno za ljubavne vikend romane, koji su se navodno bavili trivialnim stvarima. Pa se ta nekako reč kod nas ustalila, osim ako se ne bavite umetnošću, književnošću, kao nešto što je tako, kao laka literatura, da se nosi na more, kad se ide na more, onda se ponese neki roman da svima kao brže prođe vreme. Ali u suštini poenta jeste ovakvog, mislim kao eminentnog primjera romana, upravo što tretira ono što nas sve na neki način okružuje i što pokušava da nam na literarni način, koji upravo to što je stvar jezika, jezik se uvek strukturira, mislim jezik je taj koji daje strukturu, samim tim što mi sednemo, to je taj moment čin pisanja, je već neka unutrašnja organizacija, tako da te priče što si rekla kao kako ljudi misle da sad ne znam, inspiracija, metafizika pisanja, to, mislim, kogod je seo da piše nešto, shvata da će izneveriti sebe u svakom momentu kad zapravo ono sedne da piše. Jer je to konstantan neki čin i rad, upravo to, promišljanja, strukturiranja. Tako da da, to bi bilo to što sam htjela da kažem povodom romana, ono, da i mi treba nekako da shvatimo to kao rad, samim tim da uvrstimo u rad koji je legitiman, što se ponovo dešava, naravno da su umetnici nekako skrajnuti, da su oni neki privilegovani članovi društva koji, jel da, nemaju šta pametnije da rade pa pišu, a u suštini za to je potrebno ne samo mnogo rada, nego istraživanja, smislenog rada, mislim, tako da je to jedna stvar koju često zaboravimo, mislim u svakodnevnom ono, životu i diskursu. Pa da, ne, mislim da, nisam na taj kao tehnički deo ništa prekomentarisala, ta standardna pitanja je koliko si pisao roman, šta si, kako, ne? Mislim, meni je, to što si me ti pitala, dakle da, taj možda roman deluje kao da je napisan u dahu jer je inicijalno neka varijanta koja je bila, mislim, duplo obimnija nego ovaj roman koji je u ovakvom finalnom izdanju, jer ja, budući da nikad prije nisam pisala ništa slično tome, nisam imala pojma ni šta je to, ni kakav je to rad. I onda posle susreći se sa Jasnom, koju neću sad opet da hvalim i da se zahvaljujem, možda malo, mislim, meni je daleko više vremena trebalo da taj roman dovedem u tu neku, da taj rukopis dovedem u tu neku formu romana,
nego li da kao ja smislim o čemu ću da pišem. Ali to, apropo toga što si ti rekla, ono sa čime se ja susrećem kao sada kada pomno pratim tu neku domaću scenu koja nekome ko se ne bavi književnošću, više mislim opet na vas nego na sebe, nije na obzorju. Mislim, kao domaća književna scena nije, neke stvari su mainstream, a 90% stvari nisu. I onda ja se konstantno susrećem sa nekim rukopisima koji, ja to zovem ono iz rubrike nikad se nije desilo. Mislim, prosto kao neke teme i neke priče, ja mislim da su to stvarno, prosto toliko se stvari dešava napolju, ali to su možda kao neki ljudi koji se mi se stvarno nikad ništa nije desilo, razumeš, i onda kao je nužno da nešto kao izmisle, jer imaju tu neku kao distancu od sveta, naroda, života i svega, a apropo opet ovoga što si ti rekla, imaju priliku i egzistencijalne uslove da se bave umetnošću, eto oni će sad da pišu, i onda nemaju o čemu da pišu, jer su potpuno odvojeni, mislim, od kao života, ono kao ove, realnog, i onda je ono kao produkt, proizvod te i takve književnosti, to. Mislim, neke tako kao priče iz rubrike nikad se nije desilo. Ali da, meni je bilo zapravo posla užasno naporno i puno mi je vremena oduzelo od svog posla kojim se bavim, koji mi kao obezbeđuje egzistenciju dok se taj roman uobličio, dok su se izbacili svi viškovi, jer kao šta je meni u glavi, šta je meni čitljivo, i ja mogu da uhvatim likove kojih je bilo sijaset kao ovde u ovom romanu i ostalo ih je bilo ih je duplo više, da to nije nešto što će biti čitljivo drugima, da mislim to je baš kao ogroman rad i to jako puno traje i treba prosto kao raditi sa nekim ko to zna i mislim da to uvek bolje, mislim ja sam tek onda shvatila šta je urednički posao i koliko tu detalja ima i tu da kao svaka reč bude na mestu, ali ne da je to ta jedna specifična reč koju ti treba da se setiš, jer kao ti pišeš i barataš rečima, ali da prosto neke reči ne leže, višak su ili su ovo ili su ono, mislim to je, meni se ovaj rukopis toliko smučio da ja sam mislila da ako ne izađe tad ove godine u ovoj režiji, jer nije tu ništa bilo izvesno, da ću ga baciti u đubre, nisam mogla više da ga gledam, jer kao znaš svaku reč na pamet i moraš 1000 puta to da iščitavaš i užasno stvarno istrpan rad. E, drago mi da smo to malo demistificirali, da ne izgleda tek tako. Da se vratimo na ovo pitanje o poziciji žene, a gde on, možda ti da prvo kažeš, Marina, kako si ti iščitala, dakle, tu sliku žene i koja nam, ja mislim, baš pokazuje sve ovo što smo sad govorili, našu realnost, surovu realnost, dakle, nije samo nekakva lična priča, nisu nikakve izmišljene priče, nego kroz tu priču koja jeste neka lična priča se zapravo mnogo toga govori o našem društvu. Sad, kako si ti to iščitala? Pa, pročitala sam roman za jedan dan, što je za mene uspeh. Ono, nisam čitala romane tom brzinom, mislim, ne brzinom, nego i entuzijazmom. Ono, još danas od studija, kad sam morala da spremam ispit, ja čitam kao romane, kao na pokretnoj traci. Jako je pitak, jezik je vrlo, mislim, ono, kao ljudi, kao savremeni jezik, jezik je jezik koji mi govorimo, što je sjajno, ali ipak umetnički uobličen i ono što se meni dopada, ima taj moment skribomanije koji se oseti u ritmu, a to je da stalno, mislim, što je činjenica koja se otkriva, jel da, i tokom romana, što smo već pomenuli, ta potreba za pisanjem koja neprestano traži izraz i to se prosto se oseti u ritmu, što meni bilo sjajno, jer me onda uvlači, prosto uvlači u tu matricu. Sa što se tiče same teme, odnosno pregrš tema, vrlo mi je bilo interesantno da čitam prvu junakinju dosta dugo. Kako bih rekla, scena je takva da se junakinje i ispisateljice junakinje nisu toliko izložene, pa onda ono, prosto sveže, interesantno i napokon ono, pohvalno čitati junakinje. Posebno kad ih pišu žene, pošto smo se susretali s tim da postoje naravno muškarci koji onako ih ofrlje plošno odrade. Prva stvar koja mi je bila interesantna jeste činjenica, jel da, rehabilitacije koja se ne otkriva odmah. Treba zaći dosta dugo u roman da bi se shvatilo iako je to u podtekstu. Ono što je meni bilo interesantno jesu dva toka vremenska različita koja u stvari otkrivaju. Da nismo mi ono kao bez korena, kao nijedan čovek, nego sva sadašnja stanja, jel da, imaju neke svoje korene u prošlosti, u našem odgajanju, u našem društvenom kontekstu, gde se u suštini iščitava na neki način sudbina junakinje, što je meni bilo sjajno. Žena koja, odnosno prva devojčica, koja mora da se nosi sa
ratom 90-ih u suštini sa raspadom države koji se kroz jednu jako lepu dečiju perspektivu, ono to mi je bilo mnogo sveže i prijalo mi je, način na koji ta dečija perspektiva daje potpuno novu, a novo svetlo baca je sad ono ko je rastao u 90-ih, a mislim da ovde u publici je ono dosta mladih ljudi koji su tada bili klinci. Vrlo interesantno je iščitati nešto što nema bilo potpuno normalno i to je ono što se junakinji konstantno dešava kroz tekst. Rasvetljavanje nečega što je nama bilo potpuno prirodno i što smo uzimali nekako zdravorazumski, a u suštini što je duboka, što je stvar dubokog ono, empatrijarhata, ekonomskih uslova, prirode, od toga šta će se jesti. Ima ta sjajna, meni je sjajan ovaj moment kada se stalno se priča o hrani u prahu koja dolazi od umprofora. To su jaja u prahu, to je mlijeko u prahu. I kako, kada je junakinja Nađa bila mala, ona je mislila da postoji fabrika gde prave, gde melju sve stvari u prahu, pa ih onda kao šalju ostalima. Kako iz dečije perspektive te stvari onako nekako bezazleno izgledaju i kasnije, jel da i kroz samo svoje odrastanje, odnosno kako mi pratimo već to u romanu, ona reflektuje u suštini šta se to sve izdešavalo. Da je tu problematično, da je ratište dovelo do toga da njih 11 živi u jednom stanu u njenom detinjstvu, da je njena majka jedina koja radi u tom momentu i jedina koja prehranjuje celu porodicu, svih 11. Imamo jako lepu sliku dve devojčice koje su zapravo izbeglice, koje su došle jer im je otac izgubio... To si pobrkala sa pričom. Da, postoji sjajna priča, inače, Miličina, koja se zove Jedu ljudi bez nogu. Pobrkala sam zato što, inače je dobila prvu nagradu na Biber takmičenju, ali pobrkala sam zato što je činilo, mi se baš sam to pitala Milicu večeras, kao da je dodatak ovom tekstu, odnosno kao da bi mogla biti jedna od slika unutar tog detinjeg perioda. Sada se vratim na žene, da ne dužim previše. Imamo različite tipove žena, jedna od omiljenih je meni Isidora, koja se pojavljuje na rehabilitaciji, koja je na izgled onako žena koja živi jednostavnim životom, ali i nekim lepim i lagodnim, ali da je to situacija ne bi bila na mestu na kom jeste. Imamo Mirnu, koja radi u toj instituciji, u čijoj priči zapravo vidimo njenu sliku, ono, odrastanja, problema sa majkom i slično. I mislim da su svi likovi žena, ne samo kao glavne junakinje o kojoj ćemo verovatno kasnije pričati kad budemo pričali o nekim ono specifičnim segmentima, a prilično dobro uzglobljeni u neki kontekst, mislim, sadašnjeg vremena, koje naravno vuče ono sve svoje traume u posljednjih 30 godina i kroz koje se očitavaju sve one nedaće koje su pogodile, mislim, ne samo te žene, nego njihove porodice i čitav ono socioekonomski kontekst koji ih najviše definiše, a to je i radno mesto, odnos prema ženama. Fascinantno je, recimo, priča Nađe, glavne junakinje, koja radi od svoje, recimo, ne znam, od srednjoškolskih dana i koja je morala sama da se probije u muškom svetu, jer radi, naravno, šta svi radimo kada nemamo posao, srednje škole smo, pa konobarišemo. Tako da je to interesantno način na koji se u stvari mlade žene bore sa tim da su činjenicu da su bačene u svet nekih odrasti gde one moraju da izbore svoje mesto i kroz koje sva to ono vatrena krštenja, odnosno na neki način čak i kao pragovi inicijacije ako ćemo da govorimo u tom nekom kao strogo kulturološkom ili nekom mitološkom matričkom kontekstu da preživi i gde će to da... Nije stvar samo preživeti u stvari, nego način na koji će ono to da se kasnije odrazi na nju kao ženu, mladu prevashodno. Da, ja isto mislim da je to jako dobro i slojevito urađeno i to ne samo kroz taj lik glavne junakinje Nađe, nego bukvalno i usputno, Milice, kad pominješ neke žene, bukvalno jedna rečenica, ne znam, o baki ili tako nešto usput, čini mi se da si nekako uspela da neke, po meni, vrlo važne teme feminističke iskažeš tim nekim nepretencioznim jezikom, da kada ništa ne objašnjavaš političko-teorijski, nego da pričaš priču, ali da se tačno vidi koja je pozicija jedne bake koja ide tamo gde mora deda da ide ili odnos majke i oca ili i kako uvijek, jel tako, otac taj koji odlučuje ili vrlo eksplicitno kako se, dakle, sama junakinja bori u tom svijetu kada, recimo, ulazi u taj tipično, klasično muški svijet i ona počinje da pije, tek onda dobije neko njihovo priznanje i tako dalje. I recimo, to je možda još interesantnije da
da je ta žena, glavna junakinja, prikazana baš nestereotipno kao žena i možda tome sada nam kažeš kako si ti to zamislila i šta je zapravo bila neka tvoja ideja. Dakle, ne žena u tom onom smislu šta se očekuje od žene da bude, šta više ta žena je prikazana kao više muška žena, kao ima nekakve muške, ili tako, muška žena, muške simbole i objasnit ćeš kako i nazive i to. I ovaj... I šta više, recimo ono što se uvijek očekuje kada se pojavljuju u tim nekim klasičnim romanima likovi žena, uvijek je to neka ljubavna priča, jer to je, jel, naravno, glavni segment u ženskom životu je ljubav. Ovdje toga nema. Bukvalno se tek na kraju nešto pominje da je imala neke veze i to nije nešto uspjevalo, ali to je samo onako neka refleksija. Dakle, ne radi se o njenom ljubavnom životu, radi se o njenom realnom životu koje je slojevit na milion načina i o tome kako ona se bori i izlazi na kraj sa svim tim problemima koji su vrlo društveno uokvireni da bi se pokazalo zapravo šta je zaista pozicija žene. Onda uzeš u obzir i sve to i sa rađanjem, imati djecu i tako dalje. Dakle, ti tu sve ispričaš kroz tu priču koja definitivno nije klasična i definitivno nije klasičan prikaz žene. I pa eto, možda to da objasniš. Šta si htjela da kažeš? I na tragu onoga posebno prikazati ženu i svu težinu koju nosi pozicija žene koja se bori sama, a da nije odabrala da bude sama zato što ona neka super cool žena pa će pokazati svima da bude sama, nego vrlo jasno su čitav kontekst i svi pritisci gurnuli u to da mora da izlazi na kraj sama. Probat ću da uobličim. Da, dakle, ove, jeste, to je jedan drugačiji od tog pomenutog prikaz žene, ali to je takođe jedan stereotip, samo drugi stereotip, koji ja pogotovo u današnje vrijeme baš onako u velikom broju susrećem među ženama i među svojim prijateljicama. A to je, dakle, da, to je ta neka kao... To je ta neka drugi kraj štapa, te neke kao tog nekog patrijarhalnog pritiska koji žene osjećaju. Ako bi jedan kraj bio nekakva žena sputana domaćica koja nema slobodan izbor kao svog ono životnog puta, drugi kraj takođe koji je loš ili ako ne i deblji kraj ili su podjednako debeli ti krajevi, je taj da je to, dakle, žena koja se upire da bude muško. I mislim, meni je jako tužno, ja sam se sa samom sobom i sa tim porivom pola života razračunavala, jer je to u nekom trenutku postao kao neki, postao je to epitet za ženu, da je muško, da je jaka, da je radi, da tegli, da pije, da puši, da, mislim, znaš, pre je bilo kao i ružno je kad žensko pije, to je jedan katastrofalni stereotip, a sada je super kad žensko pije i ti si mnogo, mnogo jaka žena ako ti možeš puno da popiješ. Mislim, doduše, dobro je to kod nas u Lici od ovog bilo tako, ali mislim, šalim se, danas kao u ovom nekom kao savremenom kontekstu, ove, je to nešto što kao ide ovaj u prilog kao samostalnoj ženi. I ja onda kao srećem neke žene koje su stvarno kao onako nekako očito slabašne, ali se one toliko upiru da kao isprate sad taj novi trend i novi stereotip bivanja kao ženom. Tako da nekako bilo mi je bitno da kao se razračunam, dakle, ponovo sama sa tim, a i drugo, pogotovo što se, dakle, ta junakinja obrila tu u tom alkoholizmu, to što si rekla kao da to nije njen izbor, nego ona sama. Ne, to je fakat njen izbor, ali kao zašto je ona taj izbor napravila, to je verovatno sad neka kao možda konkretnija tema. A to je, dakle, da, to nekako kao uklapanje inicijacije u muški svet, jer kao svi poslovi su nekako muški i žene su stvarno u tim poslovima skrajnute i stvarno nekako konstantno moraju da se dokazuju. I onda to, pogotovo, na primjer, susrećem se sa brojnim primjerima ti žena koje su nasledile nekakvu porodičnu titulu, očevu titulu, figuru oca, posao očev, da li je otac bio stomatolog, pa i ona stomatolog, ili otac bio advokat, pa i ona dvoje. I to su kao prosto, to je jedno ogromno breme koje sad ta žena kao treba da iznese i ta junakinja takođe nosi to breme, jer kao njen otac ima upis u nju, da je ona njegov, znaš, ona je njegov naslednik, ona isto pije, to je to što se meri, to je to što je važno, jer kao brat ne pije, on je
bez veze, ali kao mala možda popije, znaš, to je kao ponos jedan prosto porodični, i onda kako to žene prihvataju zdravo za gotovo, kao nešto što, sa čime se poistovećuju, i to stvarno, pogotovo što sad, mislim, i o tome sam već pričala, žao mi je što se ponavljam, ali nema veze, ovaj... Mislim da je čak ta figura žene danas kao provučena i u savremenim filmovima, serijama i tako dalje, da je to ta neka, znaš, to je sve počelo od one Carrie Bradshaw, znaš, kao to su, ja ne znam ko nije gledao, kao tu seriju i koja žena nije poželjala da živi na Manhattanu i šika svaki dan besomučno i bude ta kao prosto žena car. I ja stvarno znam, ja zapravo mnogo više znam žena alkoholičarki nego muškaraca alkoholičara, jer su muškarci kao rekreativni alkoholičari, napiju se vikendom i iskukaju dva dana i to je to. A ja znam žene koje imaju svoje porodice, stalne poslove i tako dalje, koje stvarno imaju problem sa alkoholizmom, jer je to kao jedini način da se one bore sa tim svim brojnim ulogama koje su im nametnute, jer fakat kao tih uloga toliko ima. I sve su diametralno kao različite. Ti imaš ulogu na poslu, imaš ulogu kod kuće kao i roditelj, imaš ulogu sa partnerom i tako dalje, i tako dalje. To je totalno, to su kao žene, one postale podvojene ličnosti, kao, i mislim da to kao nema način da se kao ishendluje, nego da se kao nađe neki beg. Tako da, da, sve te junakinje, i da, i, ako previše lelujamo, prostite. Takođe, jedna figura koja je meni bila bitna sa tom junakinjom, jednom od koju si ti pomenula, ta neka Isidora, dakle, to je sad jedna žena koja se pojavljuje u romanu na toj rehabilitaciji, od koje ova, dakle, glavna junakinja ima konstantan otklon. Čitav roman, ona od nje ima otklon, sve do kraja romana, jer je i to jedan kao fenomen koji zapažem, a to su te žene, o kojima sad sve vrijeme pričamo, imaju kao nekakav izričit stav da se ne druže sa ženama. I to je užasno pohvalno. I ja stalno slušam žene koje govore kao ne, ja ne mogu se družim sa ženama. Kao, znaš, i žene koje kao stvaraju, koje su postaju jedne drugima neprijatelji, jer je kao što bi se ja družila sa ženama, mislim, ja sam kao valjda iznad toga, da, znaš, mislim, ja sam ono kao prosto, ne mogu da se družim sa ženama i da pričamo kao kosama i noktima, gde ti onda vidiš da žene svode žene na to. I mislim, to mi je kao prosto ovaj neki fenomen koji mi je van pameti, i kao, a pogotovo neke žene koje su, mislim, ovo će zvučati nužno kao pežorativno, ali kao neke žene koje su ponajviše žene, najviše imaju tu distancu odbivanja ženom. Mislim, žene su totalno otišle dođe. Ono, mislim, ja ne znam šta drugo da kažem. Da, ja mislim da je to jako dobro što je tačno prikazano do koje mere zapravo ti patriarhalni pritisci koji idu iz porodice, iz društva, iz tih uloga, i koliko je to slojevito. Čak i, čini mi se, i klasna priča, zato što mi pored nađe vidimo i te žene iz više klase, one su na drugi način, imaju te pritiske, ali imaju pritiske i sve imaju pritiske zbog nekakvih uloga koje se očekuju od njih kao koje treba da imaju kao žene. A opet druge su klase. Tako da to je, mislim, dosta interesantno. Hoćeš još? Da, ja bih dodala, sad kad pričamo o tome da je kao snažna žena, samostalna žena, nešto što je savremeni fenomen, mislim, nekako ja kad sam čitala roman, činilo mi se kao to je pojam balkanske žene. Mislim, to je neki problem onog gde, koji se jako lepo očitava, jel da, u Virginama, ono, koje su na neki način, čini mi se, čak se to i kroz književnu tradiciju dosta očitava, tipa ona ima, ona sjajna priča Gospa Nola i Isidore Sekulić, gde čak su bili super, mislim, ne super zapravo, bili su pogrešni grafiti, ono, po gradu kao Gospa Nola je lezbijka. Zašto? Zato što je preuzela ono kao, mislim, priča je da je njoj poginuo muž u ratu, ona je ostala sama na nekom imanju pa je morala sve da radi, da tegli drmbači. U tom smislu, Nađa, kao glavni lik romana, ide od toga ti si ćerko, tatin, sin, jer se, mislim, to nije ništa novo za ova podneblja da se očevi obraćaju ženskoj deci sa sine. Hajde, sine, dođi, pa da ovo, pa da ono, pa da popijemo. Da je to nešto što je nekako skrivena strana svih tih, u suštini, skrivena strana onog s čime se mi borimo, a što ispada nevidljivo. Međutim, kada pričamo, kao što smo razgovarali ranije o bakama, o tetkama, mi shvatamo da je to neka uloga koja se nametnula
nužno, verovatno, u vremenima kada su žene zaista morale da rade sve i svja i kada je na njih spadala čitava ona odgovornost, ne vođenja samo domaćinstva, nego organizovanja čitavog života, od ono praktičnog do emotivnog, gde su žene te koje su negovateljice, ne samo dece, muževa, nego i šire porodice i slično, koje vode računa kad su rođendani, šta ćemo kome da kupimo i tako dalje. I da je, nekako mi se čini da više da je ono što kao se danas naziva izdržavana, ne znam, očuvana i slično žena, da je to novija stvar za Balkan, nego žene koje su navikle da ono kao, ma šta, kao ja ću, nije mi teško, ja ću da nosim gajbe, ja ću sve da radim, a zato što je toliko duboko ta upravo patriarhalna matrica, gde se kao samim tim i kad si dete očekuje se kao pa sve možeš sam. A što naravno u romanu kulminira, što je meni sjajno i potpuno raščivijava tu sliku, ono, a te neke mizogenije koja zapravo nije reflektovana u momentu kada ona prepozna Isidoru kao svoju saborkinju. Zato što na početku Isidora je kao tu neka, jao, šta si ti otprilike, jao, vidi, bukvalno smaračica i stvarno se tako, meni je super što se u tekstu prvenstveno ispostavlja kao smaračica, kad već sada ono tako pričamo, da bi se ono kroz otvaranje, jer tu postoji taj moment kao otuđenja, kroz otvaranje, kroz dijalog došlo do toga da i te žene koje mi na izgled prepoznajemo kao, ne znam, klasno, možda kao bolje, pa sad one ne dele muku ono kao žensku koja je univerzalna, mislim kao jer je ženska, vezuje sve žene, neke manje, neke ne, ali u suštini prepoznaje njenu patnju i Isidora ima jedan ono kao monolog gde izliva, prosipa iz sebe u stvari sve ono i to po nekom ono kao, čak se u tekstu vidi taj moment kao histeričnog otpuštanja i shvata da to nije, mislim da nisu samo njeni problemi ti koji su relevantni i da ne pogađaju samo nju. Mislim da se tu u tekstu u stvari vidi jako lepo način na koji svi možemo i sami sa sobom da se razračunamo po tom pitanju. Ono količine kao dokle ide dubina patrijarhata u stvari i na koji način može da se nekako prenebregne, barem kad je ono žensko-ženski odnos u pitanju. Ok, ajde, hoćeš još nešto dodaš? Pa ne, nego ne bih da bude svodivo na samo kao da, feminističku priču, ne bih da ti krenem posao dao. Pa to, da, ajde da krenemo na druge neke teme, pa recimo još nešto što je fascinantno, čini mi se jeste tema telesnosti koja je onako nešto što je jako bitno za cijeli roman i do te mere da recimo ja sam imala utisak u nekim momentima kada čitam nešto što si opisivala vezano za tijelo, bukvalno organski da to osjećam. A sve vreme zapravo imaš tu telesnu pozadinu i uključuješ i sve te nazive koje koristiš, igre, rečima i tako dalje. Tako da, eto, možda to me zanima da li, mislim, šta si htjela time da kažeš, da li je to isto namenski urođeno, kako doživljaš zapravo tu perspektivu telesnosti i ti, Marina, naravno. I onda posle toga možda možemo da bismo to dočarali da pročitamo jedan prvi odlomak vezano za da. Krv. Ideja sa time mi je bila prosto taj kao to što ti zoveš telesno. Ideja mi je bila da to isto bude neki način komunikacije sa samim sobom, zato što mislim da je to nešto uobičajeno za možda one ljude koje bismo nazvali introvertima. Dakle, ti prosto kao ne komuniciraš, i opet se svodi sve i vraćam se na temu problema u komunikaciji. Ti ne komuniciraš dovoljno, ne pokazuješ emocije i tako dalje i onda, ne znam, te boli želudac ili te boli glava ili tako dalje i onda prosto ti kao analiziraš sebe samog kako na te stvari reaguješ, budući da nisi kao naviko ili probio to da kao umeš svoj problem da iskomuniciraš i ti ga onda komuniciraš telom, ali opet sa sobom i ta junakinja stalno kao komunicira sa sobom svojim telom i onda prosto posle kao u nekom trenutku stvarno stekne neke kao ono hronične probleme i kao neki prosto breme tog svog tela koji mora da nosi i onda kao jer mislim da u našoj kulturi postoji ta neka kao, mislim, generalno uopšte kao taj neki otklon prema bolesti i prema bivanju bolesnim, da je to nešto što je, mislim, čak bi ga toliko izoštrila da bi rekla da je sramno i da se kao bolest uvek stavlja po strani i prećutkuje i ostavlja ono za kraj kad baš ono kao dogori da se ti kao svojom bolešću baviš.
I dakle da ona prosto sve te neke svoje simptome koje ima i koje tako olako prihvata i sa kojima se svaki dan svikava, koje verovatno imamo svi mi, neko grize nokte, neko ima gastritis, neko ima migrenu, neko ovo, neko ono, i mi se na to svikavamo kao na neke svoje, eto, prosto kao, znaš, ono, ne znam, sudbinske kao nasledne faktore ili ne znam nija šta, a to su u stvari neki naši simptomi. I mislim da je strašno važno da ljudi kao sluškuju prosto svoje simptome i da se njima bave, jer mislim da je kao zadnja tačka tih simptoma stvarno nekakva bolest i stvarno nekakva nedaća, ali ih mi prosto previše ono trpimo, prećutkujemo sami sebi i tako dalje. I mislim da ljudi generalno danas puno stradaju u svakom smislu i ne štede se i nekako kao... Bože, zvuči ću sad kao neki ono guru, ali kao ne komuniciraju sa sobom i ono kao prosto leče samo neke najpovršnije kao prosto ovaj ono kako bih rekla refleksije tog kao problema, a ne bave se problemom, jer je svaka ta stavka i svaka ta bolest zapravo neki problem. Mislim, otko znam. Češ ti, Marina, da objasniš kako si ti možda doživjela taj aspekt telesnosti, ako želiš? Pa, mislim, ono, na prvo čitanje, meni je prvo što mi je kao, ono, se ispostavilo u glavi, bilo je kao ovaj fiziološki roman potpuno. A zato što se stvarno dosta tematizuje telesnost, od ono procesa u telu do tog fantomskog bola u nogama, preko čak, mislim, glavna junakinja između ostalog ima dijabetes tipa 2. Do stvari koje su, ne znam sad, mislim da čitat ćemo odlomak pa ćemo vidjeti koji su to sve momenti, ali telo kao mesto, upravo to, refleksije neke ono sopstvene pozicije i upravo to konstantno izbjegavanje prepoznavanja simptoma, pošto meni sjajno svako poglavlje skoro tog ranog perioda detinjeg se završava, ne znam, mama mi je govorila da me bole noge zato što, ili ubeđivala sam sebe da me bole noge zato što. Upravo to svikavanje na bol koje kasnije, jel da, kulminira činjenicom da je ona na rehabilitaciji. I sjajno mi je bilo, ne bavi se toliko romana odnosom između, posebno ženskim odnosom tela i nekog ono kao, da li sopstvenog viđenja tela, uopšte telo kao nešto, ima sjajno, sad sam pokušala da nađem, ali ne mogu sad na telefon da gledam, ali citat gde ona nešto kao, da li u fazonu kao, mrzela sam svoje telo, postala sam svoje telo, tako nešto, kao okov nečega što, odnosno telo kao tamnica duše, u tom nekom smislu. Ba da, zato što, na primjer, ja kad sam ovaj roman, dakle, uobličila da sad, da ne pokvarimo previše, ali da, Marina je već rekla, ta junakinja ima taj neki kako se to zove, psihosomatski poremećaj bola u nogama. I ja dok nisam počela da se bavim tom temom i da o tome pišem, ja nisam znala da to postoji, bukvalno. I tek onda kada sam tako iskopavala neke članke i kačala o tome, meni se javilo bezbroj ljudi sa tim problemom. To, na primjer, kod nas, ja nisam čula da je ikome dijagnostikovano. To se zove kao restless leg sindrom. Sindrom nemirnih nogu, da mi se javilo kao stvarno dosta ljudi. Mislim, to je jedan ozbiljan problem, a mislim svaki psihosomatski problem je nerešiv kao kod lekara, već kao upravo moraš da ga rešiš sam sa sobom. I jako mi je bilo značajno kada su ti ljudi krenuli da mi se javljaju i da mi pričaju o svojim kao psihosomatskim problemima i da kao taj, mislim, to je jedan nemilosrdan psihosomatski poremećaj da ti ne možeš da, osim kad se krećeš, ne možeš da živiš od tog bola, ne možeš da sediš, ne možeš da sediš u autobusu, ne možeš da sediš u kolima, ne možeš da spavaš noću. To je stvarno jedan kao nepodnošljiva stvar i onda kao razračunavanje sa time i da uopšte ti to uvidiš kao neki problem, da ti kao shvatiš da ti to nije ni od toga što rasteš, ni od toga što jedeš masno ili ljuto ili se malo krećeš ili previše, nego to kao da ti uopšte se kao razumeš da je to kao neki unutarnji poremećaj, a ne kao neki fizički, to mi je bilo mnogo važno. Hoćemo sad da sad pročitaš jedan deo. Recimo, taj deo koji ću sad čitati, ja sam bukvalno padala u nesvest, pošto spadam u te osobe kao i junakinja koja se užasno plaši vađenja krvi. Tako da toliko je snažno opisano da to je to. Ja sam to bukvalno doživjela kao da ponovo vadim krv. Ovo sve da pričajte.
Dakle, unutra je mirisalo kao i u svakoj ambulanti, grozno. Nizak sto, na njemu stalak sa priuvetama, dosta punih je priuveta, najzad sličnih, ali zapravo potpuno različitih. Širok spektar, tamno crvene boje, bezbroj valera, litri razne krvi od guste do gotovo prozirne, a drugačije i staložene. Kao da vidim karakter svih tih ljudi iz tog desilitra tečnosti, gotovo im vidim i lik. Epruete obeležene flomasterom, prilično pouzdana metoda, pomislim. Ako ih sestra uhvati mokrim rukama, eto veselje. Gumeni gajtan, kutija sa iglom, kutija vate, bocalo litra sa apotekarskim alkoholom, stolica sa naslonom, tronožac koji se rotira bez naslona. Iza je krevet metalne bele konstrukcije, kao leš prekriven tamno-zelenim čaršafom, baš ta zelena, jedna te ista zelena. I pitam se da li su zaista nekada na njemu ležali leševi, da li je nekada ovdje neko izdahnuo zauvek. Medicinska sestra mala, ljubazna, piše nešto levom rukom, to me plaši. Nisam sigurna koliko je spretna tom levicom. Dobar dan, razvukaju plištavo, sedite tu. I pokazala mi na stolicu sa naslonom. Ima gestikulaciju i govor maltene kao stjuardesa, samo još kad bi mi pokazala neki izlaz u slučaju opasnosti kroz koji mogu istog trenutka da iskočim, bilo bi sjajno, pa mi se najednom strah od vađenja krvi pomeša sa strahom od aviona. Ipak sam se i dalje koncentrisala i dobro držala, uzvratila sam je najljubaznijim dobar dan koje sam mogla da iscedim iz sebe u tom trenutku. Sela je pored mene uzela gumeni gajtan i rekla, koju ćemo ruku? To je rekla u srdačan osmeh, kao da će da stavi ruke iza leđe pa da pogodim u koje je bombona. Da vam odmah kažem, kažem joj, ja padam u nesvest kad vadim krv. Dobro, ništa ne brinite, rekla je sam uvrijeno se smeškajući. Ne brinim ja za sebe, nego za vas, verujte mi, kažem, vama će biti neprijatno. Prije svega imam jako loše i tanke vene, pa će vam trebati neko vrijeme da pogodite, a za to vrijeme meni će već da pozli, svaki put padnem u nesvest, ali nije to ništa strašno, nego prosto dosta sam više od vas, ako smijem da primetim, bit će vam teško da me podignete, pa ako nemate ništa protiv, bolje da legnem tamo, pokažem glavom na krevet iza, pa vi uradite što treba i slobodno me tako ostavite dok ne dođem k sebi. Ona se vidno zbunila, spustila gajtan i ustala da me sprovede kao od stolice do kreveta. Ljubazno sam se zahvalila, legla i spremila na napad panike i borbu sa nesvesticom, a napad panike je uveliko počeo samim tim što sam pomislila na njega. Ona je primakla sve što joj treba i sela pored mene, ali i dalje bila zbunjena. Ništa ne brinite, kažem ja njoj ovog puta. Pogledala me je i odmah oborila glavu, nije bilo do šale. Brisala alkohol u moju levu podlakticu i zagledala je, ne bi li uočila raspored vena. Onda mi je vezala gajtan iznad lakta i rekla da stegnem pesnicu. Kako to obično i biva, unapred znam reakciju, začudila se kako se nijedna vena nije pojavila. Lepo ja kažem, nego mi niko ne veruje, mučim se tim ceo život. Onda mi je palcem lovila vene na nekim drugim mestima kao da lovi ribu na bućku, ali nije bila zadovoljna ulovom. Ovo je neverovatno, tiho je rekla, dajte mi drugu ruku. Okrenula sam se na bok i dala joj desnu ruku. Ista procedura sa alkoholom, gajtanom i pesnicom, ponovo pipkanje palcem, gajtan, palac, pesnica, pevušim, papir, kamen, makaze. Pa ja ne znam šta je ovo, kaže ona iznemirano. Znam, kažem, svakako probajte, slobodno. Pa kako vama vade krv? Pita me piskavo i odmahuje glavicom. Stvarno je ličila malo na kupus, na kacu kupusa. Teško, kažem, ali nemojte da se sekirate, ja sam kriva, ja sam vas preplašila. Probajte slobodno, kažem, evo neću pasti u nesvest, obećavam da vam bude lakše. Ona me je pogledala podignutih obrva kao dete kada ga ohrabrujete da uđe u plićak iako ne znam da pliva. Ne znam da li deca uopšte imaju obrve. Vratila sam se na levu podlakticu, bila joj više na ruku, našla otprilike neko mesto i okušala sreću. Meni je u tom trenutku krenulo glasno da pišti u uštima kao čajnik kad voda proključa, mada nikad nisam imala takav čajnik ili bilo kakav čajnik, ali znam da je to taj zvuk. Videla sam bleštove fleke u uglovima očiju kao film na starim fotoaparatima kad se prosvetli pa svetlo pojede rubove fotografije. Zatim razmišljam, ok, sad ću se preznujem i osjetim već kako mi je čelo mokro i hladno, utrnulo, pa će evo da mi bude muka, pa ću ja počnem da gutam nezgrapne komade vazduha, ne bi li suzbila povrećanje, pa će mi se pluće skupiti toliko da ne mogu da udahnem i osjetim u trenutku kao da mi je neko džak cementa spustio na ista ta pluća koje su krenula da se cementiraju i da budu sve manje sposobne da se pomeraju, plaši me kako se taj cement suludo brzo suši i hvata se kora svuda po meni. Ostajem s polja nepomična, a iznutra trčim, ali trčim u mestu, samo mi se kadar u tom nepokretnom trku sve više sužava, dok ne dođe do tako uskog prostora ispred mojih očiju kao da gledam kroz durbin, kroz špijunku. To je sve što mi je od pogleda ostalo, a onda će, znam, i taj maleni otvor potpuno da nestane, pa se zato grčevito propenjem na prste, ne bih makar taj pogled kroz špijunku zadržala. Ta špijanka je kao za inat uvek previsoko i moram da se popnem na prste, a vrištala bih od grča u stopalima jer ne mogu da podnesem taj bol. Znam da moram da ostanem na vrhovima prstiju jer je suprotnom kraj,
da ćutim i trpim dok mi se ligamenti na stopalima kidaju i pucaju sočno kao šamari neposlušnom detetu, volao bih da mi jedan takav šamar bude upravo upućen. Znam čitav scenariju i nervira me što ne mogu da utičem na njega, znam ga na pamet, izluđujem što ne mogu da ga preigram, prevarim, da podvalim sebi neki drugi, a obećala sam ovoj finoj ženici da je neću dovesti u nepriliku, da neću pasti u nesvest, bez veze sam je isprepadala. 100% sada ima tremu i možeš nešto da uradi kako ne treba, jer ima tremu, a ja sam kriva, pa će da je grize savesta i za to sam ja kriva, pa mene uveliko grize i moja i njena savest, što mi više uliva neprijatnost i tenziju. Odjednom, bezbroj nekih aveti i savesti trče po sobi i grizu za noge i mene i nju. Jedna me je toliko iznervirala ugrizavši me oštro za članak da sam je šutnula po sred čela i najednom sam se pribrala. Terala sam se da dišem duboko i pokušavala da u glavi prizovem neki dobar miris, kao da sam pod nos primakla natopljenu platnenu maramicu, miris od koje bi ljudi trebalo da se dižu iz nesvesti, bar je u crnom belom filmu tako. Zamislila sam ga iz sve snage, istina, lep viris, miris, malo liči na mentol, malo na mešivač za veš, a gotovo mrvicu na alkohol i aceton. Gotovo, rekla je ona oduševljena, čini mi se da su se uglovi čela oznojili više nego meni, namučih ženu, pomislim, stvarno je svaka čast. Ovo je jedna od rijetkih slučajeva koji se nije završio mojim kolapsom, ona zadovoljna, ja zadovoljna, da mislim da je dosta. Da, ja ću sad pomenuti jednu temu koju ću samo onako malo pomenuti da bi došlo do nečeg drugog, jer ne želim baš sve da vam otkrivamo, da ukoliko niste čitali, da vam ostane ipak onaj neki efekat iznenađenja. Recimo, meni i svima nama zapravo pričale smo o tome, dosta isto interesantan taj moment imenovanja u samom romanu, gde postoji nevjerovatno zanimljiv koncept kako je Milica obličila rečima, dakle, kako naziva i daje neka zanimljiva imena raznim ljudima, raznim likovima, dakle ne po ličnom imenu, takođe stvarima, takođe nekim procesima ili bolu ili fantomskim delovima tijela i tako dalje, nećemo to da otkrivamo, ali onda u jednom momentu, to je mislim, dakle, može to i sredine ili pred kraj knjige, kada zapravo kada se nađe u toj grupnoj terapiji, da, i kada sad oni, klasično, kako to već biva u tim procesima, jeli, lečenja, oni moraju da se predstave i onda ide ko šta radi i tako dalje. I sad opisuje se kako zapravo sva način na koji izgovore ljudi imena otprilike nešto što treba da aludira na to koliko je već samim tim imenom postoji nekakva posebnost u toj osobi. Kao nekakva, i ti si to opisala, kao nekakva mitologija da se učitava neki višak smisla u imena, a onda taj onakinja otprilike ima drugi stav da je to potpuno nebitno, kako se ko zove, treba otprilike nazvati sve te osobe 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje. Dakle, kao da to nekako insistiranje na posebnosti, što se između ostalog očito i kroz imena, a u romanu zapravo nije pričao posebno samo kroz to, nervira samo tu junakinju, ona pokušava da pokaže da tu niko nije zapravo poseban na neki način. E sad, namjeru sam krenula samo kroz ta imena, ali ne bih da pričamo o tome da ostavimo iznenađenje, nego bih ja da pričam o ovoj posebnosti. Ako želite to da kažeš, o tome sam pričala, dakle, da kažeš to ti je jedna od bitnih tema i na neki način tu se isto vidi kao neko rvanje između toga, između različitih junaka i junakinja u romanu, o toj priči kako se neko nastoji da trudi da bude jako poseban ili pak ne, ili da bude van toga. Dakle, zašto? Zašto priča o posebnosti i autentičnosti i šta si time htela da kažeš? Pa, mislim da... Da, važna mi je bila ta tema zato što mislim da danas, pogotovo danas, postoji taj neki pritisak da se bude poseban. I generalno vrši se nekako, čini mi se, ogroman pritisak na ljude da imaju nekakva nerealna očekivanja od samih sebe. I, i da prosto kao ne može više niko da se na miru bavi svojim poslom i da savije ove radijatore ili da ne znam ja šta radi, nego on mora da kao napravi, mislim, na koncu ćemo zapravo završiti pričajući o kapitalizmu, jer kao ti moraš da napraviš od sebe brand, da li savijaš radijator ili pišeš knjigu ili radiš u kao barmen, ti moraš da budeš brand, da se brandiraš, da se kao, da nakamčiš taj svoj identitet svim mogućim kao silama i da se prodaš. Prodaš u smislu doslovce na tržištu, ne kao simbolički.
ako ima ko da te kupi, a mislim više ni nema jer toliko svega ima, kao i tako dalje, i da taj, kao, taj pritisak na ljude je danas postao nepodnošljiv, da se bude autentičnim i da se ovaj, kao bude drugačijim i da prosto kao ljudi, kao što ti ljudi koji je ona nešto kao ovaj, sa neke kao distance gleda, koji se predstavljaju i koji upisuju u ta svoja imena kao neki višak smisla, tu sam kao možda eto pokušala da taj problem koji ljudi imaju sa samim sobom i kako sami sebe nose ili kako sami sebe više ne mogu da nose, da taj kao problem makar kao malo u jednom trenutku stavim prst na njega, zato što mislim da to danas biva sve veći problem. Mislim, ne bi da zvučim, ja sve vreme pričam kao da je napolju ona apokalipsa, ali ja mislim da stvarno donekli i jeste. Ovaj, zato što svi ti ljudi, dakle, ne bih da sad ljudi koji ovo slušaju nisu čitali roman, misle da ovde postoje kao pet ženskih junakinja koje nešto blebeću. Ne, kao, čak su i većinski muški junaci, čini mi se, u romanu čovjek koji drži tu instituciju, taj doktor, barmen koji radi u tom šanku, pošto je to moderna institucija za rehabilitaciju, gde kao, koje postoje u svetu iz odvikavanja i od narkotika i od alkohola, da ti možeš da konzumiraš narkotik ili već opijat na koji si navučen uz kao kontrolu lekara, dok ti sam za Boga ne prozreš koliko je to besmisleno. I te institucije obično i drže, mislim, kao neki krajnje upitni doktori, kvazi doktori i tako dalje. Ovaj, potpuno sam krenula s teme, nema veze. Ovaj, i da, dakle, dakle, svi mi, i ako ne blago onom koga neću sad obuhvatiti u ovom pričom, ali svi mi danas imamo te društvene mreže i svi kao sebe prodajemo na nekom tamo zamišljenom tržištu. I, ovaj, i mislim da čak i neko ko nije osuđen na to, ja sve vrijeme kao sebe tešim, da, ja imam sad Facebook zato što ja moram da stanem iza svog romana, zato što ja moram da prodam roman. To je možda u Srbiji stvarno nažalost tako, zato što prosto ne postoji ne postoji nekako infrastruktura koja se time bavi, to je sve, mislim, toliko kao bedno da se ti baviš i pisanjem romana, onda se baviš i dizajnom, ja sam s drugaricom ovo dizajnirala, onda se bavim i prodajem knjige, onda se bavim i postovima na Facebooku iz izdavača, onda se bavimo ti i ja i ti promocijom i baviš se svime. I onda ja kao mislim da meni te društvene mreže trebaju da ja izreklamiram svoju knjigu, jer nema ko drugi da je u ovom trenutku izreklamira. Ali isto tako ne znači da to što je kao knjiga važnija od frizerskog salona ili salona za nokte, i onda svako već ima neki svoj posao koji bi da takođe izreklamira, i onda se svi svakodnevno i besomučno reklamiramo. I ja sam onda prosto kao u jednom trenutku uhvatila sebe da sam krenula da se plašim ljudi, zato što svaki dan, kako se te društvene mreže unapređuju, pa sad kačiš slike, pa nije samo slike, pa možda okačiš i video, pa sad možda okačiš i story, pa možda okačiš ovo i ono. I onda sam u jednom trenutku uvidela taj moment kao nekih ono zombija koji, ne bi da zvuči sad kao neka baba, ali stvarno kao ljudi koji se besomučno sami sebe snimaju i razgovaraju. To je možda čak isti ovaj poriv koji radim i ja, samo je to legitimnije jer sam ja to kao napisala na papiru, ali ljudi non stop kao imaju streamove, snimaju se i pričaju sa nekim i kao samo je to čudnije što oni fakat pričaju, oni kao izgovaraju te reči u prazno, u nekakav vetar, u taj neki kao telefon, i da je to, taj toliki kao vapaj za publikom, za komunikacijom, za nečim mi je kao toliko morbidan da sam stvarno krenula kao u svakom smislu toga da se plašim. Ovaj, i da, i to koliko je uzelo maha, mislim, to je valjda možda i od uvek, pojma nemam, a koliko je uzelo maha to i brendiranje samog sebe i kao da su svi sad nešto, da ljudi ulažu ogroman trud u prezentaciju sebe i da je to jedan ono prosto ogroman utrošak vremena u krajnjoj liniji, novca i tako dalje, i da uvek imamo taj paradoks da ljudi što više imaju novca, to ih je manje u tom smislu i na takav način briga za sebe. Ispričat ću jednu anegdotu, na primjer, prijateljica jedna moja jako dobra je otišla, živi u Ženevu pre 6 godina i kao zaboravila je stvarno kakav je kao kontekst, kakve su okolnosti ovde, i onda je došla u Beograd i rekla: Milice, zašto su ovde svi ovoliko sređeni? I ja kažem: pa Marija, zašto nemaju para, a ne žele da se vidi da nemaju para. Mislim, znaš, kao u Ženevi verovatno ljudi šetaju u pidžamama, mislim, kao zašto ih boli uvor, se osjećaju dobri, ovde se ljudi osjećaju loše i žele to da prikriju, mislim, što bi rekla Ceca. Kao. Tako da, pojma nema, mučno je, čoveče, teško je ljudima, ne znam kako im pomoći.
Šta si me ono pitala? Već si odgovorila, možda ti hoćeš da kažeš nešto na... A, ja se ti nešto uvijek pričam, ali još jedna stvar, znamo što si ti to kao najavila, prošla sam jedan jako dobar tekst, a u vezi je sad kao eventualno sa svim ovim, o čemu pričam, a to je da si ti kao, kad si pomenula roman, pa opet pomenula taj rad 90-ih i rad 90-ih i rad 90-ih, ja kad čujem više rad 90-ih, pucala bi sebi u glavu, bukvalno. Mislim, to jeste kontekst ovog romana, jer je to junakinja, dakle, koja je stvarno bila dete, kao u tom ratnom i posleratnom periodu, ali mislim da danas tekst koji sam htjela pomenem glasi, dakle, da prosto kao rat je, mislim, i dalje i danas i sada, i životni uslovi su kao da je rat, i kao ljudi nemaju da se leče kao da je rat, i nemaju da jedu, i putevi nam izgledaju kao da je rat, i tako dalje, i stvarno je potpuno, ja ne vidim nikakvu razliku ratnog stanja tada i sada, i da mislim da oni koji se kao na silu, pošto je rat 90-ih nešto se dobro prodaje, i rat 90-ih možete ga prodate kako god, možete ga prodate kao ono muzički pokret, možete ga prodate u književnosti, možete ga prodate kao aktivist, jer će rat 90-ih da se prodaje, mislim, i da bude kao kao tema kojom se ovdje, i valuta kojom se ovdje kao raspolaže. I ja mislim da je to i tako kao ratno profiterstvo nakon tog rata 90-ih stvarno više prosto dojadilo, jer mislim da oni koji se stvarno bave isključivo i na takav kao nekakav vulgarjen način ratom 90-ih, mislim da su to isključivo oni koji danas nisu u ratu, koji danas nemaju nikakav egzistencijalni problem i nemaju čime da se bave, nego li da se sećaju rata 90-ih, ako im je bilo teško, a sada su verovatno na daleko boljim pozicijama i ne vide da, mislim, kao ne vide u kakvom se ratu sada živi, i onda kao i dalje pričaju o ratu 90-ih. Mislim da kao prosto treba da prekine da se priča i da se govori o ratu 90-ih, mislim, na taj način. Da, baš si napravila dobru uvertiru, možda bi ti mogla da nastaviš isto to. Na tragu ovoga, kako se zapravo mitologiziraju te 90-te, mislim da je to jako isto dobro urađeno u romanu, da naprosto nije nikakva mitologizacija, dakle ne priča se o ratu na taj način, i sve vrijeme se zapravo vidi kako je heavy priča i tad i sada i tako dalje. A često se interpretira i može to da, upravo to, da je to zapravo na neki način slika te generacije koja je odrastala 90. Pa eto, oni jadni, zato su tako sjebani, morali su da rade posle fakulteta, pa su, ne znam, imaju problem s alkoholom ili ko zna šta, jer naprosto, eto, to su bile samo te 90. Kao da su one nekakav ekses i kao da sad nemamo problem i kao da je to nekakva generacijska stvar koja... samo vezana za taj period, ali jeste i generacijska stvar, ali na možda drugi način. Tako, da li bi nešto o tome htjela da kažeš? Meni je to bilo interesantno, jer kao, ono, ja sam rođena 93. Mislim, ja nemam nikakve sećanja o tome. Jedino čega se ja sećam je bombardovanje, i to je nešto što kao ja baš nisam imala veze s tim, jer smo mi sutradan otišla kod babe na selo. Mislim, to su bili apstraktni, postoje neki kao apstraktni, isto neki kao fantomski bol u želucu, ali to je moj kao doživljaj, ono, kao iskustveni i bilo kakvog ono ratnog stanja ili nečeg sličnom tome. I upravo iz tog razloga je meni bilo vrlo interesantno i ono čitava današnja, ono, ne samo današnja scena nam je zasićena i filmska, i ono, mislim, ono stvarno, što kaže Milica, najbolje mjesto eksploatacije, mislim, najpotentnije, zato što sa sve strane, sa sve tri strane može da se priča o tome i uvek će neko nešto doda, pa čak ono i Angelina Jolie može snimiti film o tome. Kao da nema dovoljno. Iz tog razloga mi je bilo interesantno, jer kao upravo iz te neke kao slike normalnosti, mi smo, kao što se Nađe navikava na taj fantomski bol, tako su se kao mi navikli na sve te ono, mislim, loše uslove, sad baš da ne psujem, ali jedino što kao baš u romanu sam ja to doživjela kao neki dekor. Kao dekor detinjstva. To detinjstvo je u suštini bilo normalno i tada se svako okruženje koje je tada bilo ratno, ali nikad se eksplicitno ne govori o ratu, odmah ono, da kažem, da se ogradimo od te priče, sem tih nekih stvarno momenata dekora koji sad se tiču, ne znam, da li načina života, da li nekih, meni su sjajna scena sa bananicama. Aha. Ne, ovo sa kivijem da pričam. Više o tome kako deca to doživljavaju, što mi je bilo fascinantno, jer kao kroz dečije oči to potpuno izgleda avanturistički, wow, kao da, sad će biti super ono deo koji tematizuje južno voće, koje mi danas ono uzimamo zdravo za gotovo možda, a ima gomila dece koji danas ono južno voće je apstrakcija. I upravo to da kao mi
na tragu ovog što je Milica rekla, možda danas, ok, ima ljudi koji su u bolje klasnoj poziciji pa žive malo lagodnije, ali to ne znači da se nama na ulicama danas, mislim u celom regionu, dešavaju ozbiljne stvari koje mogu možda stvarno da se uporede sa tim ono stanjem koje možda, ok, ne lete bombe i ne granate, ali ne znači da je život lagodniji. Čak naprotiv, čini mi se da ljudi kad je ratno stanje, kad je neka opsada, onda se svi neko nabriju da kao to prežive, da bude kao, ok, sad smo se nešto zbijamo redove, a danas kad je kao, jel da, mirnodopsko stanje, ako to možemo tako nazvati, a se takve stvari ono kao očešu samo, kao ma da, ono, mislim, koliko prosjeka samo ima, koliko se uvećava broj sve te bede, ono, kolektivne svuda na ulicama, da kao to sad nama postalo kao okej. Okay. Prošao rat, sad nema veze. Da, samo bih dodala da nije ta beda oličena u prosjecima, nego kao u platama našim, to, mislim, da. Kao... ali da, evo, pročitala bih sad taj odlomak samo da ilustrujemo taj deo o kojem pričamo, o ratu, da dakle nije to nekakva kao žalopojka, jer mislim da i pored toga, mislim, meni je takođe suludo koliko su kao ratovi koji se dešavaju nama u rejonu, kao zemljotres. Ako se desilo u rejonu od 100 km, onda nas se tiče, ako se desilo u rejonu kao ako je epicentar negde dalje, onda nas se ne tiče. I sad kao sve ove probleme koje mi danas imamo sa kao Sirijom, Libijom, migrantima, decom, onom utopljenom, mislim, prvi put kad je onaj mali, kako se zove, sad sam zaboravila, Alen Kurdi, da. Kao ono dete malo što je sa utopljenom kao glavom nadole izronilo, mislim, to je bila kao slika koja je potresla svet i sad takvih slika je pun internet i mi smo se na to navikli, mislim, meni je suludo, kao našta čovek, ovo je sad floskula, ali stvarno našta čovek se može da se navikne, ali kao navikli smo se jer je to tamo negde dalje i drugde i kao, makar ga vidimo kao na ekranu, ne vidimo ga uživo, mislim, surovo je, ali dobro, pročitat ću odlomak, ovo je jako kratak. Naša prva komšinica bila je udata za nekakvog mafijaša, kako sam to tada razumela, ili ratnog profitera, švercera, šta god. Moj brat Borko rođen je početkom 80-ih, tako da je makar nekih 10 godina imao ono što su nazivali srećnim detinjstvom. Što moji roditelji ne bi rekli za mene, mada sam ja rođena samo 8 godina kasnije. Ne mislim da moje detinjstvo nije bilo srećno, jer je jedino za koje znam. Svakako, ta naša prva komšinica imala je sina koji je približno mojih godina, pa je uvek zvala mene u goste da se igram sa njenim sinom. Brata skoro da nikada nije zvala. Kod komšinice sam uvek vrlo rado išla, ne zbog sina, već zbog voća koje sam nemilica jela, pomoranđe, banane, mandarine, ananas. Svog onog voća koje nisu šljive i jabuke, uporno jabuke, već šareno, tropsko, ono koje ne raste u baštu na selu. Baba je stalno govorila su sve to potpune gluposti da šljive i jabuke su najzdravije jer nisu prskane. Tropsko je ipak zvučalo uzvišeno. Toliko bih se najala kod komšinice da bih dolazila kući oteklog stomaka. Kada je mama to shvatila, rekla mi je da ne smem da pojedem sve što mi komšinica u gostima da, već da nešto sklonim, stavim u džep i ponesem kući da jede i moj brat Borko. Nerado sam prihvatila tu obavezu od same pomisle da moram sa Borkom da delim voće, već mi ga unapred nije bilo dosta. Na kraju krajeva ja sam morala da se igram sa njenim sinom, a ne on. Sljedeći put sam kod komšinice pojela duplo više voća iz straha da će mi biti malo, a kući sam ponela 3 kivija, jer mi samo oni nisu izgledali privlačno, i rekla, evo, poslala je komšinica Borku 3 krompira. Mama ih je, sećam se, očiju punih suza uzela iz moje ruke, a otac je iz susedne sobe promrljao, jebem ti ja naše fakultete kad nam dete nikad u životu nije videlo šta je kivi. Njima je to bilo potresno, a mene tada, punog stomaka, nije previše zanimalo ništa o tom kiviju koji nije krompir. Borko je takođe bio zadovoljan jedući kivi koji je unutra bio sasvim zelen i koji zaista nije bio krompir. Mama mi je govorila da me bole noge zato što rastem. Se čujem? Da. Pa možda sad već neki poslednji deo da polako zaključujemo i da otvorimo prostor za razgovor, da na tragu ovoga možda nešto kažemo, na tragu ove teme o brendiranju u književnosti. Posebno, pre neki dan si napisala na jednom statusu, to čini mi se pre neki dan, na Facebooku, malo se kritikovala tu situaciju koju meni se čini da se to sad događa nekako neka pomama, da su svi počeli da pišu da bi dobili Ninovu nagradu. E pa, ajde to, kao,
šta za tebe znači taj sistem nagrada, šta misliš uopće o nagrađivanju? Mislim, ti si isto dobila tu nagradu prije nekoliko godina za priču. Međutim, sad, ako pogledamo ovu književnu scenu i samu instituciju književnosti koja se mnogo vrti zapravo oko tih nagrada i, ne znam, nekih drugih priča i zapravo gdje ćeš objaviti, u kojoj izdavačkoj kući i koliko ćeš imati benefita od toga što radiš kao spisateljica ili pisac, šta to za tebe znači, kako ti vidiš taj sistem? Da li to na tebe vrši neki pritisak? Kako se osjećaš u tom svijetu? Baš sam sad, prije nego što smo počeli, pričala sa Jasnom o tome, ja sam se potpuno našla ono u nebrijanom grožđu. Mislim, kao jasno je meni da je Ninova nagrada... Dakle, ja sam završila slikarstvo i kod nas u likovnom svetu je isto tako. Postoje dve relevantne likovne nagrade. Šta znači relevantne? Znači da su to nagrade koje ljudi prate, preko kojih ti možda afirmišeš svoj rad i koje pod jedan zapravo odvajaju novac iz kakvih već fondova imaju da sponzoriš umetnike. Jer kao nužnost je u Srbiji, dakle da u umetnosti ne može da se živi, pogotovo ako si mlad autor i ako nemaš bogate roditelje, i da tebi bilo kakva stvarno nagrada znači da bi šta, ti mogu da sediš kući da ne radiš šta već radiš, konobarišeš ili ja tetoviram ili ovo ili ono, i da bi mogu da sediš i da radiš, zato što svaki rad iziskuje kontinuitet, a ti nemam uporno i ja ga i dalje nemam mislim na taj kontinuitet zato što moram da radim. I onda su te nagrade važne, kao pretpostavljam i ta jedna jedina ono Ninova nagrada, koju mislim više ima verziju kad kao neko pomene Ninovu nagradu. I nisam uopšte primetila ranije, ja recimo sam unazad kao na primjer od srednje škole, i to je tematizovano u romanu, kad sam kao počela aktivno da čitam, jer se kod nas nekako nije čitalo, u smislu majka je radila, otac je učio da bi završio fakultet, da bi se zaposlio, a otac je kao ono tehničko lice, razumeš, šta on ima da čita romane, pročito je Vinetua i to je čito Vinetua zašto je sniman u Lici. I kao, znaš, ono, to je to. I onda ja kad sam krenula da čitam, onda kao ti prvo što ti je na obzoru, šta ti kao tražeš, šta je tu važno, kako ti da znaš šta je važno i šta uopšte da čitaš, pogotovo ja stvarno niti imam ekipu koja čita. Moji drugari ne čitaju i dan danas, moja ekipa iz kraja. Mislim, kao, jer smo se svi bavili nečim drugim, da, to je fakat kao jedan veliki luksuz i niko nije imao biblioteke kod kuće i niko kao prosto nije čitao. I onda sam ja kao, eto, imala nekakav taj poriv koji sam želala negde da utolim i kao počela da čitam, i onda kao ti, naravno, hteo nehte čuš za Ninovu nagradu, pa sam počela kao da čitam dobitnike Ninovih nagrada. I tu ima sad kao i sad ti razviješ nekako svoj kritički sud, čitaš i ovakve i onakve romane, pa ti neki nisu jasni, pa ih se vratiš na njih ponovo, pročitaš neki, ali sad ti shvatiš, aha, ok, Ninova nagrada je nešto važno, ali, na primjer, u poslednjih 5 godina ja ne znam koji mi je roman teže palo da pročitam od dobitnika Ninove nagrade, bukvalno. Sad, mislim, ne znam da li je neprikladno, ja i možda ne bih davala ljudima na značaju da pobrijam koji su ti romani, ali doslovno kao, mislim, to su neki romani koji su ili kao nekako kešanje za neku opštu temu koja se zna da se dobro naplaćuje, što bi ti rekla koja je kao potentna, ili ti nekakvi kao zaslužnici Ninove nagrade za nekakav drugi neki angažovani negde rad. Znači, sve to što se tiče Ninove nagrade ne odnosi se nikad na taj roman koji je dobitnik Ninove nagrade. I sad pogotovo kao, pošto eto, ja ću biti kandidat ove godine za Ninovu nagradu, jer je sve iz kao domaće produkcije, svaki izdavač šalje redakciji, kao ima sad, ne znam, tamo nešto 200-tinak tih romana, i onda je sad već počelo da se govori o toj Ninovoj nagradi, da se tu kao prave nekakvi tabori, da se tu nešto najavlja, mislim, kao da prosto je jedina stvar koja se u književnosti važna, dešava, je ta Ninova nagrada, i onda sam kao tako istraživajući i našla neke kao saborce koji takođe imaju sa tom i takvom kao scenom problemi, koji imaju otklon, koji uopšte ne učestvuju u toj utrci i tako dalje, jer ti stvarno, i to je jedno kao sameravanje kao simboličkih ono falusa, razumeš, bukvalno, i da su sad to žiriji, to su kao neki ono ljudi koji nešto znaju, to su ljudi koji pišu nekakve kao važne kritike, koji prosto kao guraju neke romane u prvi plan. Dakle, govorim o nekim ljudima za koje znam, koji pišu, na primjer, i pozorišne i književne kritike, i govorim, na primjer, o tome da sam imala jednu
izvanrednu priliku, to je najbolja stvar koja mi se desila, da gledam jednu urnebesnu dosadnu predstavu. Sedala sam u prvom redu zato što mi je čovek koji glumi predstavu ostavio kartu, to je otac našeg drugara. Predstava je bila toliko dosadna, sam htela se ubijem, bukvalno. I a nismo mogli da izađemo, smo sedeli u prvom redu i kao čovek koji je kritičar je sedeo, na primjer, 2-3 sedi, što sad nije važno, ali do mene i zaspoje na predstavi. I mene je neko pitao kako je predstava, ja sam rekla urnebesno, je dosadno, ljudi nisu mogli da izdržaju, da pogledaju do kraja, čak i kao čovek kritičar zaspoje na predstavi. I to pričam drugarici koja je dramaturg i ona mi sutra šalje link kao pozitivna kritika te predstave na koje čovjek zaspo. I kao to je nama relevantna književna, pozorišna kritika, ko treba, koga ti imaš, bukvalno ono kao prodaja fudbalskih igrača, koga ti sad ove godine nudiš, napiši mi za njega dobru kritiku, to su samo nekakvi, ja nisam pročitala, na primjer, nikad od tih relevantnih kritičara nikakvu lošu kritiku, mislim lošu u smislu što bi rekla Lana, ne postoji dobra i loša, kao postoji korisna i beskorisna, ali nisam pročitala nijednu kritiku koja nije pohvalna. To je kao sijaset nekih kao hvalospeva koji se uopšte ne bave ni romanom, ni kontekstom, ni autorom. Znači ti u toj kritici romana ne možeš da pričaš ništa. To je super leh, to su neke gastronomske kritike, ukusno, jako, ko kafa, slatko, ko torta. Mislim, neke ono konfabulije totalne. I to su kao kritike koje su važne i te kritike kao stavljaju određene romane u prvi plan. I sad i ti romani, onda ti autori poveruju to, razumeš, i onda oni kao zauzimaju neki stav sprem svojih romana, mislim, to je totalno ono sve naopako, a pak onda postoje drugi neki kritičari mlađi, odnosno kritičarke, šta više, čiji rad pratim, koji pišu loše kritike o dobrim romanima zato što imaju nekakav kao interni problem sa piscem, s ovim, s onim, i onda svako nađe nekakav način da sebe obezvredi. Mislim, totalno je van pameti. Tako da, pojma nemam. Evo ovo sad koliko sam ispratila i na tim nekim promocijama na kojima sam se pojavila ili snimke nekih promocija koje sam pogledala, znači kao da se ne govori o romanu, nego kao kad bismo nas tri sad i dosta pričamo, pričale da li ću ja da dobijem Nina ili neću. Šta ti misliš? Ja treba da dobijem Nina ili šta ti misliš? Ili kao, mislim, i na to se kao nekako svelo, mislim, ja razumem šta je taj Nin je vidljivost, taj Nin je kao celogodišnja dobra prodaja romana i taj Nin su te neke pare koje mogu da ti obezbede taj neki mir da radiš, ali baš sam pričala sa Lanom kao ajde da nađemo sponzorstvo od ono pivare neke, razumeš, i da napravimo nagradu, da damo nekom 5000 evra da sedi, mislim, ono kao samo da se više sjaše sa tog Nina kao u svakom smislu. Vital, da. Pa taman. A pogotovo što kao prosto i kao i ti žiri, i kako se biva žirijem, i mislim, to je sve toliko nekako jalovo, a opet, kako bih rekla, evo, verujem da sada moje reči nekoga vrlo vređaju, zato što se uvek postavlja to pitanje odakle tebi pravo da komentarišeš. Kako ti možeš da kažeš da je žiri za njim? Ti nisi ne kritičaš o spavati, nemaš tu priliku. Nemam, da, ja sam sasvim slučajno, ono kao imam tu privilegiju da kao bivam anonimni kao posmatrač i onda tako sasvim slučajno čujem i vidim neke kao prijelepe stvari, ali verujem da neću kao imati još dugo. Ali, znaš, kao, ono, mislim, stvarno sam razne stvari čula i videla koliko se kao krećem po knjižnoj sceni, toliko da mi se smučilo da ne bi da se krećem više uopšte nigde, nego bi da sam kući, ono, majke mi. Mislim, ono, kao, ne, ništa previše, ali većinu stvari je Milica rekla, ono, u mnogo čemu se slažemo. Mislim, Nin je kod nas ono kapital novčani i socijalni, vodi cel, mislim, ekipa koja je to sve, ono, ti etablirani kritičari, da ne kaže da sve na neki način ono muška klapa, da se zna ko se gura, iz kojih se razloga gura, da... ja sam mislila da neko nešto bacio čepić na telefon. I prosto ono kao, i nagrade koje su bivane, koje su davane ženama, ženske, mislim, odnosno spisateljicama, i to je rađeno radi kvote. I mislim, ono kad se uzme ova statistika što su radile pobunjene čitateljke, ispadne da su kao kritičari i kritičarke u neku ruku manje, više, možda 60-40%. Nije tako velika razlika. Nije toliko velika razlika. Ali jeste za spisatelje i spisateljice i koliko se žene pojavljuju u književnosti, stvarno je velik disparitet. A žene, mislim kao,
postoji ta ono jako loša sintagma koja se naziva ono kao ženska književnost, mislim kao što je stvar ono teorijska prevashodno, koja proučava to što bi se zvalo ženska književnost, pa sam možda se kritikuje sa različitih strana, ali to se u ono kolokvijalnom i u tom ono etabliranom svetu sagledava kao nešto trivijalno i loše. I mislim da cela ta klika ono upravo izbegava, kad pogledali smo tu statistiku, ima sjajna u stvari statistika koje su uradile te cure, može svako da pristupi na internetu, ima 20 strana gde se tačno vidi, imaju super dizajn, ono baš je pregledno i ima gomila ono pie chartova gde se tačno vidi odnos. A većina kritičarki koje su zapravo kritičarke nisu u javnom diskursu, u smislu nisu prisutne u medijima, nego su ono objavljuju letopis Matice Srpske, Polja i slično, što neko ko nije iz ono sveta umetnosti i književnosti neće baš sad uzeti ono kao malo da vidim šta ima u letopisu Matice Srpske, nego će uzeti sve ono, mislim, Čobanove novine, u stvari Cold Press Group, sve što drže, a drže tipa ono 60% stvari, gde neće biti tematizovano ono kao autorke i njihova i tu ono malo žena koje kao i koje pišu za takve stvari nekako da li im se gura to pretpostavljam kao redakcije ili kojim već kaže kao po nekoj direktivi kao ja kao uradi prikaz ovog romana, ali samo da dodam da sam videla na dosta mesta ovaj prikaz Miličinog, odnosno čak ne ni prikaz, to je ono meni kao videla sam negde kao je znate kao izašlo je to i to. Ali što Milica kaže, ne postoji nikakva ono analiza, nego je to sve kao hvalospev ili, pošto da, kod nas generalno kritika funkcioniše na taj način da neće niko nikom da se zameri jer će neko nekom uvek zatrebati i ne postoji oštra kritika i kao kad god te neko pita, kao, čak i ako imaš kao kritiku, imaš tendenciju da pišeš nešto oštro, tebe niko neće objaviti, pa valjda shodno tome, ono, trbuhom za kruhom, svi šta će, pa kao pišu te neke hvalospeve. Mislim, samim tim, ono, se gubi, ne sad da ja pravim kritičara, ja se ne bavim tim, mislim, kao to nije način koji ja zarađujem pare i živim, ali kao prosto zato što ne postoji prostor i onda ljudi, šta će valjda se uhvate u to kolo, pa kao teraj dok ima para. Da, pa da, ali zato što, izvini, evo ja bi, da ne dužimo više, pa ako nešto se nešto pita, ali mene užasno nervira to kao stalno upiranje prstom da je problem negde drugde. Pričam o ovome hiljiti put, ali nema veze, ispričat ću ponovo. Dakle, i bit ću kratka. Postoji taj čuvena stvar u Srbiji i regionu koja se zove urušavanje sistema vrijednosti. To je nešto strašno što nam se događa i mi strašno patimo zbog toga i to je kao zato što gledamo televiziju, razumeš, i zato što kao čitamo Kurir i tako dalje. A onda kao isti ti ljudi koji to govore su isti ovi ljudi koji će da kao o lošem romanu napišu dobru kritiku zato što im je to poručeno, zato što bi se zamerali, zato što se ti time baviš i tako dalje i tako dalje. I ja mislim da se kao kultura survava u prvim redovima, a ne u poslednjim. Mislim, zato što to što je u poslednjem redu je nešto što se ni ne naziva kulturom, ali oni pošto vide kao da je neki problem i da se nešto urušava, normalno da nećemo priznamo da se urušavamo mi sami, nego se urušava to tamo nešto negde što je fuj i što nema nikakve veze sa nama. Mislim, i ja mislim da je stvarno ogroman, mislim, ja na mom fakultetu, to je kao prosto jedan ono košnica nepotizma, netalentovanih ljudi, nadmenih koji ne vrede ničemu, koji su tu pre... I verujem da je tako svuda i u književnosti, i vama i u nama. Ja ne želim ni da istražujem to polje, zato što ne želim još više da se kao ono upadam u kao čemer. Ali mislim da je ta neiskrenost i to licemerje među nama samima glavni problem naše kulture, a ne Željko Mitrović, mislim, to jeste na nekim drugim nivoima, ali ove kulture o kojoj mi pričamo smo problem mi i to kao prosto naše licemerje i neiskrenost i kao te nekakve bolesne ambicije radi, a ne, mislim, radi nečega kao, zato što u krajnjoj liniji se postavlja pitanje kome je do čega stalo i onda se ispostavlja da nikome nije stalo do ovoga ili onoga, nego je stalo do simboličkog kapitala, do love, do ovoga i do onoga. I mislim da... I knjiga nekako to. Ispadne iz videla. Ma ta knjiga je najmanje, važno, možda napišeš šta hoćeš. Mislim, razumeš, neko će ti ispromoviš, dobit ćeš Nina... Ili ćeš da dobiješ svake 6. godine kad dobija žena, ili je sad na 5, ne znam koja kvota. Mislim, znaš, kao prosto, možda napišeš bukvalno šta god, ono, sve jedno.
E pa sad, pre nego što otvorim prostor da se vi uključite i takođe posle, želim da kažem, možete da kupite knjigu kod mene za 800 dinara ukoliko želite. Ja bih samo htjela da zaključujemo možda nečim, da malo izađemo iz ovih teških tema i da vi sad kao neko ko nije taj etablirani kritičar ili kritičarka kažete šta vi čitate i šta se vama trenutno sviđa. Šta vam pada na pamete, recimo, nedavno što ste pročitali, šta biste vi preporučili ljudima, svejedno da li je prozno, poetsko ili to nešto interesantno? Pa nemam vremena. Mislim, kao, pošto sam u procesu završavanja mastera, sve što sam čitala, što je strašno, ono, u poslednjih, ne znam, godinu dana i prevashodno teorija, ali kao i tu ima super stvari, baš kao ono o Facebooku, digitalnim medijima i slično, ali dobro da to ne preporučujem. Pa Milićin roman, sad ovo kao trash, ali kao istina, ono, happy trash. Pa baš dugo nisam zaista imala kao vremena da kao čitam, eto, ne moru, sam čitala Serotonin, ali ja baš dugo nisam imala vremena, u stvari čak imala sam vremena, nisam imala volje, verovatno zbog toga, ono šta mi se sve dešavalo, nisam imala neke, ono, kao nekog movensa da čitam neku kao književnost, tako da, ono, dešava se. Tako da, eto, to je to. Ne znam, ono, imam naviku da kao čitam nekad kad izlaze u različitim online časopisima, ono, pesnici, recimo jednom nedeljno ili tako nešto, ali baš se dosta dugo nisam posvetila nekom romanu, kao sad ću ja to čitam da mi bude fino. Da, Elenu Ferrante sam, ono, pročitala sva četiri vrlo brzo i efikasno. I to je zaista bilo ono, kao, mislim da mi taj roman u stvari obeležio ovu godinu, jer jako dugo sam odbijala da čitam, jer svi su kao pričali, ja, Elena Ferrante, ludilo, moja genijalna prijateljica, kao ja, aj, kao, svi pričaju o tome, imam taj ono lošu naviku u stvari. Međutim, onda mi je toliko cool ljudi preporučao da sam odlučila pročitam, što je rezultiralo u tome da kao smo čak držali tribine o Eleni Ferrante, što je dokaz ono koliko mi treba nek slušati ljude, tako da, eto, to je to, poslušajte mene. Da, pa joj, ja bih najradije preskočila ovo pitanje zato što evo sad duvam po glavi, ali evo, na primjer, ja sam tek sada, iako je izašao pre 10 godina, pročitala romana Dio kauboj od Olje i oduševila sam se, kao nekako, ne znam, drago mi je kad pročitam neki roman i kao pomislim, eto još neko, ne znam ni šta mi to znači, ali kao čitam naravno Lanu. Ne čitam samo žene, ali trenutno nešto sam okružena ženama i to mi je baš drago, baš zato što ranije uopšte nisam ni čitala žensku literaturu, nego nisu mi bile kao, znaš, pojma nemam, čitam sve što nisam ranije stigla da pročitam. Cool. E, hvala vam. Mislim, naravno, odgovarat ćemo još na pitanje, nego samo da kažem da sam napravila jednu grešku zato što 800 dinara je cena u knjižarama, a ovde se večeras prodaje za 600 dinara. Tako da možete za 600 dinara kupiti roman ukoliko želite. A sad, molim vas, budite slobodni da ako imate neko pitanje da postavite, ili ne mora biti pitanje, mogu biti komentari, možete iskoristiti priliku da pitate nešto i autorku, ili možete, naravno, i Marinu ili mene, ili ako neko pročita roman, možete da kažete neke utiske, što god želite. Ali zbog snimanja. Ja sam pročitala Milićin roman i zaista svima preporučujem. Ovo mi je sad prilika da ga uzmete. Pa zanimljivo mi je dosta način na koji si opisala ovisnost i kako je ovisnost povezana s nekom idejom našeg identiteta. I kako je ponekad odvikavanje, nije samo odvikavanje od neke materije, nego moraš da se odvikneš od neke ideje sebe. Jer se prosto ta ovisnost i tvoj identitet se toliko povežu da više ne znaš šta ćeš ti da budeš kada toga više ne bude. I možda malo da prosto nam kažeš o tome da li sam uopšte na dobrom tragu. I drugo pitanje koje volim da postavim svim piscima i spisateljicama, da li postoji nešto što ti je bilo dosta važno, a to niko do sada nije primijetio, ili ti se ponekad desi da poželiš da te neko to pita ili osjetiš da je nešto možda, eto, oduzelo im pažnju od onoga što je tebi bilo možda važnije. Eto.
mogu da odgovorim na drugo pa na prvo? Može. Kada je roman izašao, izašao je zapravo nedavno, to je bio, ne znam nešto je bilo ni važno, septembar, na primjer, i onda sam stalno kao dobijala, onda sam ja tako kao nestrpljivo čekala da neko pročita roman i mi nešto o romanu kaže i konstantno sam dobijala kao nekakve komentare ljudi o romanu koji je bio išitan na samo tom nekom kao, kako god da ga nazovem, bazičnom nivou, ne bi ga zvala plićim dubljem. A meni je upravo bilo važno da kao, da neko prepozna te probleme kojima sam se ja bavila, ali ljudi, nemam pojma, nekako kao drugačije čitaju i valjda kakav problem imaš, taj problem upisuješ i taj problem vidiš svuda oko sebe i onda sam stvarno jedva čekala, to mi se dugo vremena, dugo, mesec dana, ali mi se kao dešavalo da mi se ljudi javljaju sa nekim komentarima koji, po mojom mišljenju, nemaju veze sa romanom. Ali naravno imaju, svako ima kao svoje čitanje, ali onda mi je bilo užasno značajno, pogotovo kada sam sa Lanom razgovarala i sa vas dve, kad smo pričali o promociji, da je kao, jer je meni trebala potvrda da su ti problemi kojima se ja bavim vidljivi i onda se kao, eto, ispostavili, su se ispostavili da jesu. I sad da li smo neki kao prijeskočili, ako već ne mogu da se setim, to bi značilo da nismo, da je neki važan. A ovo prvo pitanje, O ovisnosti, da, mislim, to je fakat, pojma nemam, ja mogu da govorim naravno samo iz svog ugla, za mene to jeste identitetski problem, upravo je kao možda meni najvažnija stvar kojom sam svom romanu bavila upravo ta, jer je konkretno ovoj junakinji alkohol nešto što je konstituisao njenu ličnost, od toga da li se ona dodvorava ocu i želi da bude privržena ocu zato što pije, sutra da li se snalazi na poslu jednom, drugom ili trećem, gde kao inicijalno nešto biva ni podaštavana zato što pije, jer kao prosto je to, mislim, pričamo o ovome čitavo veče kao način nekakvog sameravanja i onda sutra prosto kao je to nešto što je stvarno izgradilo njen identitet, tako da, ali tu fakat postoji i neka naravno kao biološka zavisnost, ali ja mislim da je daleko manje važna od identitetske, pogotovo što kao ti oformljavaš svoje odnose kao taj lik gde ti sutra kada prestaneš da budeš ovistan, ja sad govorim kao na nekom AA mitingu, kada prestaneš da budeš ovistan, ti zapravo treba da izgradiš kompletno nove odnose sa ljudima oko sebe, jer si ti kompletno drugi čovek. I meni se, na primjer, desilo da to kao sa pola ljudi zapravo ne mogu da sedim. Mislim, jer kao ono, ne mogu više da pričam jedne te iste priče i da je alkohol ili bilo koji drugi opijat jedna vrsta kao lobotomije i da to kao nema revolucije zato što nam poturuju alkohol, znaš, kao da bismo se ono uljuljkali da bi nam bilo dobro i da bismo rekli, je, vidiš, ipak nam je okej. I alkohol je fakat ili bilo opet koji drugi opijat kao jedan beg i zapravo mislim da ne znam nikog koji ima problem sa ovisnošću, a da ne radi to upravo iz poriva da pobegne. I onda samo prosto mislim da može da se nađe način da se pobegne negde drugde. Ili da se na koncu ne beži uopšte, ali da, ne sam ti odgovorila. Evo neko, evo ja. Hvala. Evo pa, pošto sam malo osjećam i prozvanom, ja nešto da kažem. Dakle, prva stvar koju bih, mislim da o tome nismo pričali, možda bi eto bilo dobro da i drugi ljudi čuju, a to je ta neka duhovitost koja se osjeća u Milicinom stilu i mislim da je to negde i razlog zašto se upravo tako čita u jednom dahu, kad smo već kod tih floskula. I to je negde, i to se vidi prvenstveno, jel, kad ona tako kreni sa nekim detaljnim opisima, pa onda totalno negde odleti u nekako betoniranje, pa se vrati nazad, jel, na igle i na krv. Tako da s te strane mislim da to jeste jedan deo pisanja koji je negde autentičan za ovaj roman. Duhovitost. A druga stvar, htela sam, evo sad, dotakli smo se dve važne teme, dakle kritika i nagrade, samo tu nešto da kažem. Zašto pozitivne kritike? Zato što u mainstream medijima, dakle, to nisu kritike koje su pisane, to su, dakle, tekstovi koji se samo preuzimaju od nekakvih, recimo, newslettera ili
klipinga koji su same po sebi afirmativne, tako da, što je negdje razumljivo zašto, zato što se pisanje književnih kritika ne plaća. Znači, vi to uzimate, preuzimate i to je to. Matica, mislim, letopisi i časopisi imaju kritiku, ali oni takođe ne plaćaju. Tako da, znači, to je opet na nekom nivou entuzijasta koji kao mogu da se posvete romanu. Ali mene, oprosti, isto tako, mislim, kao i pisanje je čist entuzijazam. Kao, pisci dobijaju 10% od prodaje svojih romana, što je konkretno ja dobijem 60 čitavih dinara kao od ove knjige, to znači ako prodam 500 knjiga, da ću zaraditi 30.000 dinara, to je za mene entuzijazam. Tako da ne vidim kako se prosto stvarno kao ne nađe niko ko će se hraniti istim tim entuzijazmom da piše kritiku. Ima tih ljudi, ja sam ukrčila te neke mlađe mahom kritičarke, ali mislim da su to te koje kao iz nekakvih sujeta pišu nešto, mislim kao prosto onda obezvrijedne sam se. Ali tako ne bivaju plaćene. Da, da. Pa neću kažem, nije niko plaćen, ali imamo neku ideju za koju se borimo. Znaš kako, to jeste, znači taj entuzijazam jeste negde kao tih mlađih kritičarki, negde njihov znak, onda oni pišu do nekog perioda, to je recimo moj lični slučaj, onda kažem, ja više neću ga pišem, znači ja stvarno ne mogu, moramo nečeg da živim i onda kreneš zapravo nečim drugim da se baviš i onda jel nemaš vremena da se negde zaista... Tako da, to je prva stvar. A druga stvar, evo, mislim, što se tiče samo književnih nagrada, pošto sam neposredno prošle godine bila uključena u čitav taj proces, znači, ta ideja o tome kao da se neki sad pisac ili, ne znam, forsira ili promoviše, ja sam se našla u toj situaciji da se, dakle, u mojoj ličnoj kući se favorizovao jedan drugi pisac, ne onaj koga sam ja uređivala, koji je na kraju dobio nagradu. Tako da, i sa te strane, mislim, dobila sam... Ono što je meni bilo onako prosto fascinantno, taj dan kad smo to saznali, javila mi se profesorka koja se bavi prvenstveno ženskim piscem i rekla mi je, kada je čula da je dobio Juninovu nagradu, pitala je, pa Bože, kao pored tolikih žena, zar muškarac da dobije? Znači, ona pritom nije čitala ni jedan roman. Da, potpuno se slažem. Potpuno se slažem zato što postoji ta nekakva ženska kritika koja je upravljena samo tako jednosmerno i koja obesmišljava samu sebe i koja prosto kao ne ostavlja prostor jer su za Boga žene toliko skrajnute da više uopšte je neupitno da im pričamo o bilo čemu drugom. Da. Slažem se potpuno, ja stvarno sad bivam ovaj lik o kojem pričam, ali kao stvarno imam problem sa velikim brojem žena koje se deklarišu kao nekakve protofeministkinje koje odlaze u taj nekakav vulgaran, besmislen kao feminizam koji isključuje sve druge kao prosto stvari koje su na obzorju i koji mislim da sam sebe ona urušava i upravo da, mislim, to je fakat situacija. Ja sam isto slušala takve prošlogodišnje kao komentare i sve žene su bile kao podrška isključivo ženskoj kao spisateljici. Niko nije, mislim, kao neverovatno mi je da niko nije osim autorke podržao kao tog drugog autora. Mislim, zato što žene prosto kao u toj svojoj borbi nekad bivaju jednosmerne, što mislim da je po tu borbu loše. Da. A ovo za duhovitost, ako je to uopšte bilo pitanje, mislim, hvala, nego ja samo kao sve te stvari o kojima sam pisala, nisam želala da to bude kao ponovo i ponovo i ponovo forma nekog lamenta, jer mislim da je lament više potpuno kao prevaziđen i da možemo da se odnosimo prema stvarima na neki drugi način. Ne, mislim, ono što je s meni dopalo jeste upravo ta neusiljenost u toj duhovitosti, tako da eto, to je nešto što bih samo dala. Hvala, Još neki komentar, potreba da budete ljuti, da kažete nešto, zato što ste ljuti. Pitanje. E, dobro, onda idemo, završamo. Hvala Marini, hvala Milici, hvala vama što ste bili divna publika i možete naravno kupiti knjigu i to je to. Ćao.